značili, izbori bi sada značili pobeda ulice. Vi je, prvi put kada dozvolite pobedu ulice, vi ste onda srušili državni poredak. To vam je po definiciji tako. Dakle, mi ne smemo sada, ja vam opet ponavljam, odgovorni ljudi ove zemlje. Dakle, Vučić ne sme da prihvati ove zahteve ja i ovo što je rekao znači, Telegraf što prenosi moja najtoplija preporuka u... Aleksandru Vučiću, dakle, sa ovog mesta javno u programu, jeste da na ove zahteve apsolutno ne sme da odgovori pozitivno, da treba da odgovori, da država treba da odgovori dogovorom odgovornih političkih snaga. Mi trebamo da uspostavimo onakva pravila igre kakva će odgovarati većini ovoga naroda. Većina ovoga naroda nije ona koja je na ulici. Tamo je jedna radikalna manjina. Ta radikalna manjina, naravno, ne treba da bude prebijena ili ne znam šta od toga da je urađeno. Radikalna manjina treba da bude diskreditovana. Diskredituje se ozbiljnošću, ne diskredituje se na drugi način. Ozbiljnost podrazumeva politički dogovor. Politički dogovor podrazumeva da ćemo se naći nas 10, 15, 20, potpuno nevažno, odgovornih ljudi u ovoj zemlji. I to sada već očigledno, nevažno da li imamo 55 ili 0,4%, vraćam se na to, jer je tako napravljena atmosfera. Ozbiljni ljudi sednu, dogovore se i izađu i kažu, seli smo, dogovorili smo se, narode moj, pravila igre u Srbiji su sada takva, takva, takva i takva. Mi kao odgovorni ljudi ne smemo i ne možemo da dozvolimo da nam ulica diktira pravila igre, pogotovo kada na toj ulici su ljudi koji su protiv ove zemlje i ovoga naroda, a to se već pokazalo više puta. To bi odradili odgovorni ljudi i ja pretendujem na to i evo preporučujem još jednom odavde, hajde da se dogovorimo, ali mi normalni i odgovorni. Sa ovima pregovora na taj način ne može da bude, zato što su oni pregovore započeli pretnjom, ucenom, izvođenjem ljudi na ulici, to se tako ne radi.